Savo, za tebe imam i Lili. To je... S kojim igračem bi delio napad? Taj navalni red ili koga bi volao da imaš ono uz sebe? Od svih igrača. Mi smo dali neke ponude, pa ti posle reci. Mi smo se ovako malo zezali i prošarali, pa da vidimo. Znači, Marko Pantelić ili Kežman? Kežman. Zašto? Pa mislim da smo kompatibilni. Marko je više profil kao i ja, devetka klasična. Keža je onako dosta brz i igrali smo zajedno i to je dosta dobro funkcionisalo. Znači, Kežman, ok. Pa ti ćeš mi posle još objasniti šta... Naprimjer, Dušan Tadić, šta misliš kako bi se s njim slagao? Pa s njim fenomeno. On je već malo više čak polušpici ili vezni igrač i s obzirom da je njegova asistencija brutalna, u ovoj situaciji onda moram za Dušana Tadića da se opredelim. Okej. Tadić ili Pixi? Pixi je najbolji srpski igrač u istoriji srpskog futbala i s njim niko ne može da se meri. Stvarno? To sam već rekao više puta, nije ništa novo, tako da Pixi sa svakim drugim ne morate dalje da... Da, ali Deja je Crnogorac, mislim. Ja sam jasno rekao da je Pixi najbolji srpski. Ali sada pre, pošto su obojica zaista vrhunski futbaleri, s kojim misliš da bi ti možda bolje se uklopio, na primer? Pa, igrao sam 5-6 godina sa obojicom u reprezentaciji. Više golova mi je namestio Pixi. Gde je više individualac. Onako, bio u stanju da on sam reši akciju i da je završi, a Pixi je više bio neko ko razigrava ostale igrače. Tako bi ja video mene i Kemiša. Sad imamo to. Pa je, bravo, to je to. Deo, po meni je Kemiš virtuoz, a ja sam onako standardni, ono. Aha, okej, sad je jasnije. Mijatović ili Pixi? Au, to je, pa rekao sam, sad sam već rekao na početku celu priču, da zaista mislim da je Pixi najbolji srpski igrač. Sa Mijatom sam igrao možda ponajduže, i čak u Partizanu, tako sam počeo karijeru i bili smo tandem u špicu. Kasnije i u reprezentaciji. I Peđa također mi je namestio skoro kao i Pixi golova. Peđa je bio nešto što između i špica i polušpica jednostavno ima kvalitet da igra i obe pozicije i podjednako kvalitetno. I zaista pravi majstor. I zajedno sa Dejom, ja moram da kažem da su to tri igrača od svih naših sa ovim prostorima koje su... da kažem, za jedan nivo ili polunivo iznad svih nas, ostalih, svaki na svoj način. Sad su to sve finese i detalji, stvar ukusa svakog od nas, koga će izabrati od njih trojice. Ali i Mijat, i Pixi, i Deja su zaista ljudi koji su probili granicu ili prešli igricu, kako danas. Dobro, ali moraš mi ovdje tako ili moraš da mi kažeš Peđa ili Pixi? Pa ne mogu sad. Ja sam čak sa Peđom sam bio cimer i znam da se neće ljutiti ni jedan od njih. Već sam rekao da Pixi je smatram najvećim srpskim igračom prema tome. Pixi? Ili imamo nešto? To je to. Pixi, hvala ti. Hvala ti. Znači, Pixi, izabrao si Pixija. Dobro, hvala ti. Rado, koga ga bi ti izdvojila? Evo, kao što smo izdvojili ovdje Mirko i Kemiš, Savo i, evo, Pixi. Ko bi uz tebe išao kao neki dobar tandem? Ja nisam od ovih futbolera. Ne, za tebe pitam, mi smo... Ili od harmonikaša. Od pevačica sam teo za tebe. Koja bi ti bila onako dobar partner da se rade dueti, nastupi i to? Aha. Mislim, može ti Pixi ako otiš na broj. Ali mislim da je bolje ovo. Dobro, pa ne znam, mislim, možda bi to bio dobar tandem sa Milicom Todorović. Šta znam? Dobro, da to delo je dobro. Mada smo mi negde onako prilično individue. To izgleda dobro. Izgleda dobro i zvuči dobro. Mi smo negde onako na estradi, šta znam, prilično individualni. Svi i zato razumem Savu, onako razmišljam koliko su ti timski sportovi preteški da se individua izbori za sebe. Zavisi da vi svi pevate u horu, pevač, to bi bilo dobro. Kako da dođeš do izražaja? Da će bilo teško to da se izdvojite. Šta znam, ali eto u nekom duetu, da, mada ja više preferiram muškarce. Dobro, apsolutno se podržavam u tome i neko ostane, tako, do dalje, za duete.